Ideja master plana na Paliću bi se brže rešila da se u njenu realizaciju nije uplela politika, rekao je pokrajinski sekretar za privredu Ištvan Pastor. Realizacija master plana je postala političko pitanje, što nije dobro, ističe Pastor. Mislim da je to pomalo kasno, mnogo je ranije to sve trebalo. Mislim da je generalni problem Subotice u tome da se veoma sporo povlače oni potezi za koje je potpuno jasno da ih treba povlačiti. Profesor dr. Boško Kovačević smatra da je stanje jezera Palić posljedica što se u njemu nije dovoljno vodilo računa. On kaže da će nas hod po posljedicama koštati mnogo više nego rešavanje samog problema. I sve dok budemo tako radili, dok jednostavno budemo išli iza, napravimo devastaciju prirode i onda tek razmišljamo kako sada to preradimo, da to deponiramo i tako dalje. Ne može se Palić rešiti na ovaj, bar ja mislim na ovaj način. Ministarstvo zaštite životne sredine i prostornog planiranja odobrilo je 7 miliona dinara za posao izmuljavanja jezera, a da bi tehnička dokumentacija bila kompletirana, potrebno je dodatnih još 7,5 miliona dinara.